U toku današnjeg dana veliki broj kako roditelja, tako i direktora naših škola mi upućivao pozive šta da rade i kako da se ponašaju zbog trenutne situacije vremenske, znači zbog velikih snežnih padavina, da je jedan broj učenika i nastavnika nije mogao da danas da dođe u školu. Mi smo odmah nakon svih tih poziva održali sastanak sa direktorima škola i oni su i neposredno i lično upoznali kako mene, tako i predstavnike lokalne samouprave, kakvo je trenutno stanje u školi. Zbog neprohodnosti puteva i otežanog dolaska u cilju bezbednosti kako učenika, tako i zaposlenih, danas je dogovoreno da se sutra ne radi. Naime, škola će nadoknaditi taj petak, a odmah da napomenem da smo obavili konsultacije sa školskom upravom, našom školskom upravom iz Jagodine. Njihov je stav takođe da se procenjuje od škole do škole, iako je veliki broj učenika i radnika, a poznato je da na teritoriji naše opštine dolazi veliki broj radnika iz drugih opština, a istovremeno iz jednog mesta u drugo, dosta njih koji putuje, i kažem, njihov je stav da se proceni i da se odluči, a evo, mi smo odlučili da se danas krati nastava, a da sutra škole ne rade.